Kada sam se pripremao za razgovor sa gospodinom Bobanom Tolićem, prvo što mi je palo na um, to je da je predivno prolećno jutro, da je temperatura preko 10 stepeni, da prognostičari kažu da ćemo imati danas prolećnih 16, ali ne lezi vraže, već od nedelje možda ponovo neki minus. Međutim, naša tema je prolećna, a to je kakav je plan javnog preduzeća Komunalac kada su u pitanju ovi prvi, da tako kažem, uslovno prolećni dani. Orezivanje, evo nas na stadionu Kreniša na Pirotskom Embriju ili Pirotskom Ćilimu, kako ja ponekada volim da kažem. Dakle, i ovo je deo vaših briga i ovo je deo vašeg prolećnog plana. Jeste, vremenom ide na ruku, prosto neverovatno. Do pre nekih 20-ak dana smo imali onaj sneg, one minus temperature, evo sada stvarno proletni dani. Kažem, to nam ide na ruku da možemo i da krenemo sa nekim, ajde da kažemo, predproletnim radovima. I mi to upravo i radimo. Dakle, krenulo se sa tim urazivanjem stabala, uklanjat ćemo i neka rizična stabla po rešenjima. A zelene površine pripremamo za te proletne prave radove. Dakle, sad ide neko čišćenje, četkanje, skidanje svega onoga što se u toku zime tu nanelo, da, kako oni kažu, otvorimo travnjake da mogu da počnu da dišu, da bi sa prvim lepim danima, ono malo dugotrajnijim, trava počela da raste i da dobijemo onu zelenu boju, što bi trebalo da se desi i ovde, jel tako? Na stadionima smo već bacili đubrivo, trebalo bi ovih dana da to uradimo i u parkovima. Jedna količina cvetnog grasa da je zasađena još pre zime, to su pre svega lale, i uskoro ćemo krenuti i onaj drugi cvetni rasad, tako negde u aprilu. Krenuli smo sa pranjem ulica da skinemo tu. To sam video pre nekog jutra i baš mi je bilo lepo. Da, da skinemo tu zimsku prljavštinu, ovo vreme dozvoljava da se na tome radi. Radili smo to i juče i danas, vjerovatno ćemo i sutra. Danas smo u Radin Dolu, dakle, poštemo i tu periferiju, dakle, i tamo perem ulice. Trgove smo oprali jedan i drugi, evo danas se opet pere Beli trg, tako da koristimo to vreme da ono što možemo da uradimo, da skinemo malo tu prljavštinu koja se taložila u toku zime. Vidim da polako se pripremaju i radovi u ovim novim parkovima, da tako kažem, na Kaleu. Šta tu sve planirate? Da, pa mi smo... Da li će tu biti nečeg novog, odnosno generalno, da li spremate nešto novo? Da, mi smo, dakle, početak svake godine je raspisivanje javnih poziva, tendera, sve vezano za javne nabavke, dakle, mora da prođe ta procedura da bismo mogli da nabavljamo materijale i da sve radimo, tako da smo već pri kraju tog posla i uskoro bi već mogli da krenemo da nešto radimo, dakle, da povlačimo robu koja nam je potrebna. Slična situacija je i sa parkom na Kaleu, dakle, mi radimo ove godine tu stazu pored Bistrici, još neke dve staze koje se sa njom povezuju. Staza kod Gradašničke reke je završena, video sam. Da, to smo završili, da. Tu je nekih 200 kvadratnih metara ovih ploča od peščara i još 7-8 nekih lampiona, tako da smo u tom, kažem, krenuli taj postupak nabavke, čim završimo to i dozvoli nam vreme, krećemo te radove. I valjda će u toku godine krenuti i radovi na kuli, tako da se taj prostor treba da radi ove godine i da na kraju valjda dobije onaj pravi izgled koji je projektom zadat. U postupku smo takođe za nabavku kontejnera i kamiona i autočistilice i puno toga što smo za ovu godinu predvideli, tako da jesu to neki papirološki poslovi, ali su dugotrajni, nešto je onaj postupak sa 30 dana, pa rok žalbe, da, pa rok isporuke, tako da... O tome ćemo kad dođe vreme. Tako je, tako da za nešto... Hoću samo da vam kažem da nije to tako jednostavno, da za nešto treba da prođe i dva i možda više meseci.
Pa smo, eto, kažem, to krenuli nekako na vreme da bismo u aprilu, maju već mogli da te poslove radimo i privršavamo. E sad, juč sam malo šetao kejom i vidim da ima dosta, ništa novo nisam rekao, tokom ove zime i polomljenih klupa, mnogo toga je bacano i u Nišavu, ima dosta korpi koje su polomljene i tako dalje. Da, juče je bilo 4-5. Tako je. Hoćete li krenuti da to sređujete ponovo, pa neka oni ponovo lome? Pa da, dobro, mi uvek kada se nešto desi, mi odmah to vratimo na mesto gde je bilo. Imali smo, dolazili su naši saradnici sa Instituta za zaštitu bilja, imali smo jednu akciju da pregledamo lipe i ta mlađa stabla, jer je bila stvarno oštra zima, što zna da ostavi neke posljedice, tako da ćemo uskoro uraditi neko tretiranje određenim sredstvima, to će nam već oni reći, da ublažimo malo te posljedice tog lošeg vremena i niskih temperatura. U planu nam je da celi kej vidimo, obiđemo, da eventualno te klupe opet prefarbamo, zaštitimo, da vidimo, ima, kažu, 5-6 kantica koje su potpuno uništene, da njih zamenimo, tako da normalno mi na tome radimo, a oni također rade. Gospodin Toliću, dolazi najlepše godišnje doba za vas, kada ćete se razmahnuti i rasvetati na sve strane, tako da, evo, to sam želeo upravo da pa čuju jeste, naši jedva, sugrađani. Jedva čekamo to proleće, ne samo zbog tog posla, nego i zbog lepog vremena i dodatne energije, i tu se i najviše radi i najviše vidi naš rad. Evo, danas nam stiže još 25 tona soli. Za svaki slučaj. Mi smo to naručili u onom početkom februara, nekad dok su bili još oni ludi, hladni dani, eto, sad je lepo vreme, ali ko je znao da će to tako biti, i dobro je da je to vreme prošlo. Neka stoji, neće se baci. Tako je, dolaze nam lepi dani i puno toga ćemo mi raditi, vi ćete normalno o tome javnost izveštavati, a mislim da ljudi očekuju da opet grad bude u proleće onako i zeleno i šareno i da ima puno cveća. Sadit ćemo i dosta novih sadnica, tako da ima, i to smo raspisali, dakle, negde oko 1.300.000-1.400.000 za sadnice. Da, iznos za sadni materijal, tako da sve to pripremamo i radit ćemo puno, vidjet ćete. I sve to sa manjim brojem radnika od predviđenog? Pa manjim i sve manjim, dakle, i ove godine sada nam još dva radnika idu u penziju, tako da padamo negde na 163-4. A optimalan broj bi trebalo da bude? Pa mi smo nekad bili 193, ali to je bilo nekad. Tako da, eto, malo kuburimo sa radnicima, stara priča, ali šta da radimo, valjda će se to promeniti. Neka nam je srećno proleće. Tako je, i da udahnemo tu novu lepu energiju i da zaboravimo na one minuse, -20 i sve ono. Da nastavi grad da cveta. Tako je.